Minut za svetu Božju reč, knjiga Propovednikova, poglavlje 7, pa evo idemo od 12. stiha nadalje. Kaže Solomon ovako: jer je mudrost zaklon i novci su zaklon, ali je pretežnije znanje mudrosti tijem što daje život onima koje ima. Mudrost je zaklon, i to je dobro, i novac donosi određen zaklon i sve to, ali je pretežnije, kako on ovdje kaže, to je vrednije znanje mudrosti tijem što daje život onome koji je ima. Svako ko ima mudrost od Boga, on ima i život od Boga, ima silu, ima mudrost da se kreće kroz lavirint problema. Pogledaj delo Božje, jer ko može ispraviti što on iskrivi? I to ono što narod kaže, nemoj da ispravljaš krive drine, pa to niko ne može da ispravi. U dobro vreme uživaj dobro, a u zlo vreme gledaj, jer je Bog stvorio jedno prema drugom, zato da čovjek ne zna šta će biti. I to je vrlo važna mudrost. U dobro vreme, kaže Solomon, uživaj dobro. Kad je već dobro, onda uživaj, nemoj da kukaš. A onda kaže, a u zlo vreme gledaj, jer je Bog stvorio jedno prema drugom. Dobro vreme, loše vreme. Jedno prema drugom, zato da čovjek ne zna šta će biti. Jer ako bi bilo samo dobro, a grešnicima ne može biti samo dobro, onda bi on se opustio ovako ili ovako ili ovako. Svašta videh za vreme taštine svoje, pravednika koji propada u pravdi svojoj i bezbožnika koji dugo živi u svojoj zloći. I to je zaista onako zapanjujuća stvar. Pravednik propada u toj pravdi, a bezbožnik živi u svojoj zloći i ništa mu se ne dešava. Ma ništa ga ne dotiče. Jednostavno, on je ko voda na gusku. Ništa ga ne dotiče. Prosto i kaže Solomon, to sam video i to me strahovito zbunjuje. Svašta vide za vreme taštine svoje, pravednika koji propada u pravdi svoje i bezbožnika koji dugo živi u svojoj zloći, ne budi suviše pravedan ni suviše mudar, zašto bi sebe upropastio. I ovaj tekst je zaista, ovaj 16. stih, ne budi suviše mudar i suviše pravedan, zašto bi sebe upropastio. Drugim rečima, nemoj da teraš mak na konac. Ili u narodu imamo još jednu izreku koja kaže šut i rogat ne mogu da se bodu, jer ovaj rogat će da razvali onog koji je šut, to jest koji nema rogove. I zašto bi sebi naudio? Što znači da postoje situacije kada ono što apostol Pavle kaže i na drugim mestima piše u pismu, pravedan čovjek vidi zlo i skloni se. Kad već vidiš zlo, nemoj da teraš da ti sa to ako nisi u stanju. Evo recimo, Srbija pokušava da ispravi te krive drine i da dokaže kako, ma nema ništa, njih ne interesuje dobro, njih interesuje zlo. I nema tu, znači, oni imaju nameru da to urade što imaju nameru da urade i ti možeš da uradiš što god hoćeš, oni će uraditi to što su namislili. Zato kaže Solomon, ne budi suviše, kako on ovdje kaže, ne budi suviše pravedan, ni suviše mudar, zašto bi sebi naudio. Ne u smislu da grešiš, nego u smislu da ne isteruješ pravdu po svaku cenu, jer to može skupo da te košta. I zato je Solomon to rekao, jer je video sve te, sve on to video, kroz to je prošlo životnim iskustvom, i to je sve zapisano. Stoga je bitno poslušati sve ove savete, mudre savete za one koji žive u ovom vremenu, jer je vrlo teško opstati kad vidiš da onaj koji je dobar i pravedan propada u svojoj pravednosti, a onaj koji je ljigava od čoveka, on, njemu ništa se ne dešava, a danas toga ima jako mnogo. Dakle, to... Ta neproporcionalnost je ogromna. Pravedni stradaju, a zli napreduju je ogromna u korist zlih. Znate zašto? Zato što je Satana knjez ovoga sveta i zato ti zlikovci, ljigavci napreduju, a oni koji su Boži u svojoj pravdi propadaju. I to ne danas, to kada gledamo istoriju spasenja od Adama pa do naših dana, uglavnom je tako sve vreme. Zašto? Kaže Hristos, ide knez ovoga sveta na gid, Satana, i u meni nema
ništa njegovo. Neka njima njihovo napredovanje, neka njima njihovo bogatstvo, neka njima njihovo to što imaju. Za nas je važno da budemo na Božjoj strani, jer ovaj kratak život, 70-80 godina u jačega, neko živi 90 i 100, ali to je mali broj ljudi, nije ništa u poređenju sa beskrajnim životom. I svi oni koji su u svojoj ljigavosti za malo čara i malo para na ovoj zemlji odbacili Carstvo Božje, oni će na kraju shvatiti da su se jako prešli, ali ta njihova ljigavost ih neće moći, dakle, neće se moći nikada pokajati za to, ostaće na strani zla do samoga kraja. I zato se kaže da je Božji sud pravedan i da će on suditi pravedno svima. I neka nas Bog blagoslovi da zaista poslušamo ovaj savjet Solomonov, ovaj 16. stih, gdje kaže: ne budi suviše pravedan, ni suviše mudar, zašto bi sebi navodio. Amin.